Разбиение тишины. Dobro večer, dobro došli. Hello everybody, this is me Alex from Last Hope, you're listening to Breaking the Silence. Veliki pozdrav. Hello, this is Tony from Municipal Waste and you are listening to Breaking the Silence. Emisija Razbijanje tišine. What's up everybody, this is Scott from the band Terror. Ancient, one and only, oldest hardcore radio show here in Serbia, Breaking the Silence. Dobar dan ili dobro večer. This is Paul McKenzie for the Real McKenzies. You are listening to Breaking the Silence radio show, the oldest punk rock radio program in Serbia, Radio Smederevo. Hey to all the Serbian hardcore kids out there. This is Aron Sed from Hamburg City and you're listening to Breaking the Silence Radio from Serbia. Vreme za razbijanje tišine i Breaking the Silence. Breaking the Silence with You, kako kaže Hitman. Evo, jedna specijalna epizoda, tačno na današnji dan prije 30 godina, eto, krenula je ova emisija. I nimalo nije bilo lako izdržati svih ovih 30 godina, a i svaka epizoda za sobom nosi, eto, tako neke probleme. Evo sad, na primjer, u ovoj nećemo imati ovu muzičku podlogu koju obično slušamo ispod. Eto. Svaka nosi ovaj teo, veliki napad sad. Teo sam danas da ti kažem, pusti Snapcase pa nek ide život. Da. Ako nas ugase. Pa ugasili bi nas sigurno, da. Ali, da, da. Evo, sad nemamo ništa. Da. Kažem, svaka ili Snapcase ili ništa. Da, kažem, svaka epizoda donosi neke nove poteškoće i evo već ne znam koliko sat vremena sigurno sam pokušavao da vidim o čemu se tu radi, šta je to. I eto, uvek tako nešto, ali idemo dalje. Šta god da je, eto, da su bili problemi ovih posljednjih 30 godina, mi smo nekako uspevali da pređemo preko svega toga. Dakle, 30 godina, 13. august 1993. godine smo uzeli kao taj datum
kada smo krenuli sa emisijom, odnosno kada je Milan Medenica odradio prvu epizodu, koja je trajala, ono, pretpostavljam, da li je beše rekao 30 minuta ili tako nešto. Tako je bio ovaj, taj prvi oblik ovoga što sada gledate. Dakle, Radio Smederevo 961 frekvencija, radio koji, eto, ni radio više ne postoji. Nadživeli smo ga. A, hvala svima vama koji nam, eto, već uveliko šaljete poruke i u toku dana, evo i sada vidimo u toku emisije stižu ovaj, čestitke, pa hvala i svima vama što nas trpite sve ove godine i bez vas ovo sigurno, eto, ne bi imalo smisla. A, par, nekoliko puta smo rekli ovaj, da prvenstveno Zoka i ja ovu emisiju radimo iz ljubavi prema muzici. I to je jedina stvar koja nas drži. To je to. Bez toga ne bi imalo smisla da puštamo ovu muziku koju stvarno volimo i živimo. Eto. A Breaking the Silence nije, dakle, samo emisija, pričali smo već i o tome nekoliko puta i pretpostavljam da možda to kažemo i svake godine, da to za nas predstavlja mnogo više toga. Eto, to je neka vrsta i prijateljstvo. I baš ono, eto, ovu epizodu smo krenuli bandom Hitman, Zoka i ja se uopšte nismo pripremili za ovu emisiju, dakle, i ovo sad ja što pričam, ono, čisto mi izlazi iz mene, ali hoću da kažem da je ovaj dan onako počeo baš lepo. I oko 10 jutros Aca Choice iz benda Hitman zove i kaže, vozim biciklu, prolazim kroz Smederevo, ajde se vidimo, idemo na bozu i žito sa šlagom u Smederevu, ajde. I eto, tako je počelo, ovaj, okupili smo se u poslastičarnici. Kako punkeri proslavljaju ovaj, velike jubileje. Da, u poslastičarnici. Uz bozu limonadu i žito sa šlagom. Da. Da, i bilo nas i ono jedno, koliko, petara, šestara, sedmora, eto, Lars, Kapula, Aca, ti, Sale Soldier i ja. Eto, to je ta ekipica. Šestorka. Da, iz poslastičarnice, onako lepo smo ćaskali. Jedno sat, yes. I pa sigurno. I onda smo Acu ispratili za Beograd, nastavio je da vozi bicikl. Eto, svakom čast. Danas je prešlo 100 i ne znam koliko kilometara. Stvarno, po ovoj vrućini, svakom čast. Mi smo prešli 3. Da, da. Peški, peški. I crkli smo. I preznajavali smo se. Da. Da, svakom čast. Tako da, veliki pozdrav za Acu, koji bi kroz ovu pesmu je, mislim, on ispričao da je sa nama od tog prvog dana. I hvala njemu i hvala, kažem, svima vama koji ste sa nama sve ove godine. Iako ste možda odgledali jednu, dve epizode, nema veze, računamo i vas. Mnogi ljudi su prolazili kroz ovu emisiju, ajde, krenut ćemo redom, nadam se da neću nikoga zaboraviti. Dakle, Milan Medenica, broj 1, to je naš broj 1 iz Alan Ford. Miroslav Lazić, Gile, Marko Kotarac, Stevan Antonijević, Lazar Radić, Aleksić Uroš, Zoran Damjanović i Miloš Necić. Eto, to je ta cijela ekipa od tih 30 godina. Svi su oni radili ovu epizodu, ali, kažem, brdo ljudi je iza, eto, koje možda niste upoznali, ali možda jeste, ako ste dolazili na koncerte u Smederevo, onda ste možda upoznali i tu ekipu koju ne viđate ovako zajedno sa nama ovde. Ali su, naravno, deo BTS ekipe i pomažu svim organizacijama, eto. Šta ćemo danas raditi? Nećemo pričati celu epizodu samo o nama. I ako kažemo, ovo je za nas ono veliki dan, 30. jubilej, stvarno neverovatno. Ne znam da li postoji neka starija emisija što se tiče ovog muzičkog pravca negde u Evropi. Mi mislimo ono da smo vjerojatno najstariji. Kažem, nećemo pričati samo o nama. Sa nama će biti i Miloš, koji radi emisiju Hard Peak i radi brdo neke druge stvari. Znamo Miloša, srećemo ga na koncertima,
ali nikada, eto, nismo nešto detaljnije pričali o tome čime se on bavi i kako funkcioniše Heartpeak, pa ćemo eto danas svi zajedno saznati kako je to kod njega, eto. Što se tiče muzike, takođe bit će par noviteta, imaćemo, nadam se da ćemo stići da radimo neke izveštaje sa koncerta, a imamo i neke najme, pa eto, sad koliko ćemo stići, nemam pojma. Zoko ćemo na prvi blok ovaj pa da zovemo Miloša, a? Da. Krenemo malo sa novitetima. Razmišljao sam da ovde radimo neke ono kao specijalne emisije, kao rođendansko. Ono sam shvatio da bi verovatno opet ono što rekao na početku, kad bi krenuli da puštamo nešto da ono kao što nam mnogo znači bitne bendove, ne bismo izdržali 5 minuta. Pa da, odmah bi nas isekli. Tako da, jest. Tako da, praktično radimo ono standardnu emisiju. Samo smo onako u slavljeničkom raspoloženju. Idemo, krećemo iz nemačke band Stomper 98, koji eto, postoji od, gle čuda, 98. Jel? Jedan od ovako legendarnijih bendova s nemačke scene, iz Göttingena. Ima novi album, to je snima novi album, izaći će 1. septembra, a izašao je prvi spot koji ga najavljuje, Alex Schattende Nacht. I to ćemo da vidimo u prvom bloku. Opasna pesma, meni se mnogo svidalo na prvog. Jerry kako izbacio na Discordu, uff. Da, meni stavio tu još pre toga, već na spisku ono, za prošlu nedelju, ali pošto prošle nedelje nismo radili. E, mislim da su izbacili još jedan spot, tipa juče preključe, ali nisam stigao da pogledam. Da, mislim da jesu. Da. Ali ova stvar je, da, odlično. Pravi dobri onaj working class, oj, odlična stvar. Odlično, da. A onda još jedna ono baš odlična stvar, idemo do Severne Karoline, malo straightere da čujemo odande, Magnitude, imaju novu, još jednu novu pesmu, imaju, izbacili su dve nove, ali za ovo imaju Spot of Days Renewed, opasan band koji eto već pratimo od samih početaka, ne znam, mislim da će, pretpostavljam da će izbaciti pun album u toku ove godine, ali eto, jednostavno čekamo, pa nadamo se da će se to uskoro desiti. Uglavnom, ove dve nove pesme su odlične, a i Spot je baš ono kako treba, izgleda sve na mestu, dakle svega to ima, vidjet ćete sami, tako da eto, ovo praznično izdanje emisije Razbijanje tišine počinjemo baš onako dobro. Bar se, meni se mnogo sviđa ovaj prvi blok. Kažem, slušamo malo muzike i gledamo spotove, a onda zovemo Miloša i eto, pričamo malo o Heartpeaku i bit će tu malo metalije, ali bit će interesantno svakako. Ostanite sa nama i eto, pišite nam šta god vam padne na pamet i uživajte u muzici, pojačite baš ovako do daske ovaj prvi blok, pa se čujemo uskoro, eto. We'll be right back.
Flasche Wein, alles kalt. Nicht wieder hinter nur Missgunst und Neid. Längst abgesoffen im Selbstmitleid. Kakva vatra. Dakle, Magnitude, kidanje, najježi se odmah ovdje. I Stomper 98 na samom početku, onako, eto, dobar blok. Ajde da pustimo Miloša koji je tu, pa da pričamo malo o Hard Piku. Kao što sam rekao, nećemo pričati samo o našoj emisiji.
Desi Miloše, dobrodošao mi se, dobrodošao u Razbijanje tišine po prvi put ovako, kao gost, a? Ćao, sjajno, sjajno, pogotovo ovom prilikom kad... mnogo je ovako, ti uvek kad snimaš i kad se javljaš, uvek to izgleda onako profi. I sad, evo, mi onako sedimo u stanu, sve ono, i ti se javljaš, ono, znači, samo si nam lupio šamar, kao, vidio. Da, osjećam se bedno. Ali, nas čuješ? Meni ovde se mešaju neke zvukovi, samo mi se vraća, nemam pojma ono više koji je zvuk pravi, koji nije, da li kasnimo sa zvukom, šta se dešava, pojma ne. Pa čujem, ali... A onda ti imaš neki problem tu, dobro. A ja vidiš, nije sve idealno kod njega. Pa ne, ako prati emisiju, onda treba da isključi. Isključi Twitch, isključi YouTube, isključi Facebook ili šta već. Da, ako nas pratiš i preko toga, da. Ali ako ne... Onda je problem do tebe. Probaj ili bez slušalica ili šta god, da, ajde. Samo trenutak, sad ćemo nešto da vidimo. Važi, lagano. Uglavnom, htio sam da kažem malo pre, aj pre nego što se Miloš uključio za ovaj magnitud, da smo u radiju, to bi smo pojačili i skakali bi tamo po tehnici 100%. Tako je nekada bilo da, kada smo radili emisije iz radija i danas smo prolazili pored i baš smo pričali o tome kako bi bilo lepo da ponovno... Možda je sad okej, a? Sad je super. Ma ne, bio mi uključen YouTube i Facebook i sve pa živo. To onda ti kažeš. Samo pa jedno za drugim mišljenje. To je to, lepo smo mi rekli. Ipak sam u nekim stvarima početi. Ti si bre amater, bre, ništa. To je iskustvo. Ti nisi ovaj, ne radiš uživo program i onda je tu malo, znaš, ono... Tako je, ja fejkujem, znaš, da sve što ne valja, ja to posle seckam i kao... Da. Lako je vama, lako je tebi. Ljudi, kao prvo, da vam čestitam 30 godina, to je jedna impozantna cifra, stvarno, pogotovo za ovu vrstu posla, mislim, posla za ovu vrstu... Hobija. Hobija, tako da kažemo, pa da, mislim, eto, i vi i ja smo otprilike u nekom sličnom hobiju, s tim što je, naravno, ja sam malo dete za vas. Pa, ti baš si skroman, ali evo ja odmah na početku da kažem da... ono, kada smo bili prošle godine na Exitu, neke savete koje sam dobio od tebe, mnogo su mi značili za sve one snimke i fotografije koje sam pravio prošle godine, a i ove. Tako da... To si mi napisao jednom prilikom, ja stvarno ne mogu da se setim sada koji je savet u pitanju. Pa bilo je više kada smo ulazili tamo u backstage, odnosno u onaj foto pit i svašta si mi ti imao lepo da mi kažeš, tako da hvala ti na tome, da, pa iskusan si sa te strane. Sećam se da jedna od rečenica bila, a to je ono što dosta fotografa... ne zanemaruju, nego ne znam, nekako se svi fotografi naguraju u taj prostor između bine i publike, a odatle se praktično dobijaju najlošije fotografije. Najbolje fotografije se u stvari iz publike dobijaju, što se više odmakneš, pa naravno ako imaš tele zoom objektiv, onda ćeš dobiti ono, ovaj, tu neku dinamiku, nešto. Naravno, može si i u tom prostoru napraviti šta valja, ali... Lično sam ljubitelj ono fotkanje iz publike. Da, mislim da ovaj, znaš ono, kad ideš na koncert, ti ljudi koji pripremaju, organizuju sve, mnogo znače, bendovi naravno, publika, ali mislim da i ti kao i mi, ovaj, smo kao neka slagalica koja se uklapa u sve to i mislim da su ti snimci i fotografije vrlo bitne da ostanu posle svakog koncerta. Ovaj, koliko dugo se ti time baviš? Pa, u principu, sad ja ne znam na šta misliš, da li konkretno na fotografiju, da li na video, da li na hard pick. pošto je sve to izmešano u mom životu, nije to samo hard pick. Da. Aha, pa da, nije hard pick, ali kada si ti počeo da se baviš time, pošto, kažem ti, mene mnogo sve to interesuje, jer ne znamo se baš onako dobro. Da. Pa fotografijom konkretno sam počeo da se bavim još u osnovnoj školi. To ovaj, Ćale je moj pazario.
Kijev fotoaparat neki i onda smo burazer i ja stalno to šetali po rukama, bukvalno nije, šta god da se dešavalo, mi smo to imali zabeleženo. Čak i ono posle, naravno, kad su krenule i letovanje s društvom i ne znam, žurke, ovo, ono, znalo se kod koga se nalazi arhiv posle da. Toga. S tim što u tom periodu smo, naravno, digitalna fotografija tad nije postojala, ja sam ono, mater ko Biblija, internet je za mene tad bio ono, nepoznanica, čak ni u najavi nije bio. S tim što jedno vreme smo radili u fotoradnjama klasičnim, a posle smo, znaš, kao malo uznapredovali, pa smo imali našu ličnu fotolaboratoriju u kupatilu, gdje smo provodili vreme, znaš, ono po crvenim svetlom, među kemikalijama, drogirali se oni. Pa ozbiljno, i to ste radili? Bravo. Da. Nismo u to vreme bila skupa color fotografija u do it yourself varijanti, tako da smo radili crno-bele fotografije, ali dobro, mislim, one su imale izuzetnu čaru. A kada si krenuo da fotkaš koncerte i da se interesuješ za muziku, ti si u stvari više sa te metal strane, ali te svakako viđamo na svim drugim koncertima. Pa da, pa eto, naravno, interesovanje je krenulo kad je otprilike svakom negde oko petog razreda osnovne škole, četvrtog, petog razreda. Slučajno sam, eto, imam još uvijek, hvala Bogu, starijeg burazera koji je sve to nekako inicirao, bio je 2 godine starija u tim godinama, to je velika razlika i naravno on je to prvi pokrenuo. Ja preko njega i eto tako je sve grunulo što se muzike tiče. Posle naravno koncerti, kad smo već mogli sami da idemo na koncerte, to su već bile ono, pa neka druga polovina 80-ih godina. Onda smo uprli na koncert, nije još tad fotografija koncertna bila aktuelna, to je tek kasnije došlo, ali eto, tako je nekako krenulo. Naravno, nabavka same muzike i informacija vezanih za tu muziku, a da ne pričamo o fotografijama, posterima, majicama, kojih tada nije bilo. Sve to išlo nekako traljavo, ali imalo draž, zato što si uvek čeprkao, rovario, tražio neke kanale, naravno i dolazili smo do njih i eto, to je tako, sve to lepo išlo. I romantično. A sve to trajalo do, mislim i dan danas traje, naravno, ne znam čime se ti u stvari baviš ovako. To je sad veoma, veoma široka tema, zato što ja radim u jednoj od državnih firmi, to mi je kao neka baza. To je posao koji, onako, prilično je fleksibilan, tako da mogu sebi da priuštim dosta slobodnog vremena. Drugi posao mi je izrada akustik panela za studije, za vežbanje, filmske studije. Mi, evo, u zadnje vreme naručuju dosta i za kancelarijske prostore i tako. A eto, treći mi je snimanje spotova, montaža, fotografija koja je ostala još iz detinjstva i to je. Imam je svude i na svakojaki način. A privatno u sebi to, da ne pričam, i stolarija i... A ozbiljno, znači ti na sve strane? Pa da, evo, trenutno, u stvari od septembra meseca smo promenili naše mesto prebivališta, raširili smo se, što bi kaže, tako da sad imam i veliki prostor za jednu radionicu, prljavu radionicu, imam i čistu radionicu, za ove stvari, za one stvari, svašta radim, svašta petljam rukama i sve celo to preseljenje u stvari i uzrokovalo to da, eto, Hard Pick epizoda zadnja je bila tek u januaru, mislim, je od tada što se to da tiče. Da, ajde, pričamo posle o Hard Picku, ali interesuje me kako, mislim, ono, ta videomontaža, kako, jesi to sam isto savladao ili si opet imao nekoga ko ti je pričao o tome, pošto ćemo pogledati jedan od tvojih spotova koje si ti radio, pa... Pa to je direktno zapravo... A izgleda, stvarno, spot izgleda super, da, baš ono, svetski. Da, to je direktno vezano u stvari za emisiju kojom sam počeo da se bavim, to jest Hard Pickom. Ja ništa apsolutno nisam znao ni o montaži, ni o rasveti, ni o snimanju, videoprodukciji, o zvuci, o svemu tome. I pokušao sam, kad mi pala, u stvari nešto u razgovoru sa prijateljem, je
nastala ideja da se napravi tako neki kanal koji će se baviti isključivo bendovima, underground bendovima iz regiona. I onda sam ja pokušao tu da oformim ekipu. Naravno, gde ima više ljudi, to je i više problema vezano za termine, kad ćemo se naći, kako ćemo se naći, ko ima ovu opremu, ko ima onu opremu. I to je takav džumbus nastao u organizaciji da sam ja rekao, ok, ajde, radim sam. I onda sam počeo da učim. Eto, to je to, bukvalno od nula. Od nula. Imao sam, jedino što sam imao, to je bio fotoaparat koji naravno radi kao kamera i koji sada gledamo. Da. To je to. Pa mi na neki način želimo da inspirišemo ljude, ja sam 100 puta rekao da mi ovo što radimo, ova emisija, da ono, meni se i ne sviđa baš toliko kako ja to radim. I pričali smo da mi to ne znamo lepo da radimo. To je verovatno problem svakog koji radi. Ja sam veoma kritičan i prema svom radu. Ono, da ljudi ono mi govore kao, pa dobro, ali sve je okej. Okay. Da. Ne, fali ovo. Ma daj. Ne, ali hoću kažem da mi nismo baš za to, mislim za taj hobi, za taj posao, ali volimo time da se bavimo. I to je ono što je bitnije. Dakle, moraš da voliš i da se trudiš, pa kako ispadne. Ono, mi smo kao neki punkerski bend koji ne zna da svira, ali voli da svira, ide na koncerte i to time se bavi. Eto, suština je da se nešto dešava, da se nešto kreće. Koliko će to ljudi da vide? Mislim, imao sam dosta razgovora sa ljudima, koliko ima pregleda, emisija, koliko... To je apsolutno nebitno. Da. Znači, ono što ti osjećaš u sebi, što treba da uradiš, što misliš da treba da uradiš, to je to i to je jedina vodilja treba da bude. Ovo što ste vi uradili i ovo što vi sad radite, vi morate da znate da ste oblikovali ukus, bar deo ukusa mnogo generacija pored sebe. Znači, ovo je fenomenalno, 30 godina nije mala cifra. Dobro, naravno, prošli su to tu kroz emisiju i drugi ljudi, niste vi sami radili, jel tako? Da. Ali opet kažem, vi ste ovi neki čuvari vatre te emisije koja je veoma, veoma bitna za ovaj naš region. Da, pa mi u stvari, pretpostavljam kao i ti, želiš da inspirišeš i druge ljude da jednostavno krenu i rade nešto za ovu našu, da kažem, scenu. Kad kažem scenu, mislim na celu našu muzičku underground scenu. Da. Ne, bez podela, bez ikakvih podela. Jasno. Pa mislim, nisam ja tu sad neki mesija koji će da pokaže ljudima ono smer, evo idete ovim putem. Ne radi se, čak i nisam tako krenuo, nego mi je bilo žao dosta puta u razgovoru pre nego što sam počeo da radim emisiju, a to je u stvari iniciralo rad. Pričam sa ljudima koji vole tu vrstu muzike, ali jednostavno nisu se nekako pustili mentalno da traže informacije na nekim drugim stranama osim na mainstream medijima, gde nećeš naći ništa. Praktično to je jedan zatvoren krug koji je prilično onako muljav, uopšte nije nekako ne može da nadakne čoveka uopšte da istraži, da traži, uvek je to neka poređana predstava koja ti je non stop ista, ono, kad god da pogledaš. Da. I to je u stvari bio okidač, kako ljudi ne znate, postoje bendovi, ima svirke, ima bendovi, kukali su, nema bendova, nema svirke. Kako nema, ljudi, molimo, samo se otrgnite od televizora. Gde da vidim, gde da nađem informacije? Ok, ajde da pokušam ja da napravim neku emisiju koja će pružiti takvu vrstu informacija i eto, tako je. Tako je nastalo. To je to, znači, nije ideja uopšte da ja sad nekog, ono, guram da nešto radi. Čovek koji neće da radi, on neće da radi. Ko hoće da radi, on će da radi. I tu ja ništa ne mogu promeniti, ni ti, ni bilo ko drugi. Nego je samo bitno da imaju na bilo koji način informaciju da nešto postoji. Da. Mi ćemo sada odgledati jedan spot koji si ti kreirao. Ajde malo nešto o tome. The Father of Serpents. Pa da, to je zapravo band koji... svira muziku koja mene baš ne dotiče ovako što se tiče ukusa mog muzičkog. Nije me doticala u stvari, moram priznati. Doom metal ja nisam preterano slušao. Ja više volim malo agresivnije vrste metala, međutim kako sam počeo da
slušam njihov rad, to se promenilo, pogotovo kad sam počeo da ih gledam uživo, jer uživo to je izuzetno, izuzetno. Dogovorili smo se, kao, to je već je bilo u fazi kad je Harpik postojao, videli smo ono kao ok, mogu da radim s kamerom, ajde da vidimo da li možemo nešto da uradimo, da snimimo i eto, snimili smo. Moram da napomenem, montažu tog spota ja nisam radio, ja sam samo bio za kamerom. Samo. Da, kao. Ali da, super da. Izgleda, tako da eto, možemo da pogledamo taj spot. Miloše, ostani sa nama pa ćemo slušati malo muzike i vraćamo se za jedno 5 minuta da pričamo baš samo o Harpiku malo. Eto, važi, to je to. Važi. Ajde, idemo na spot. Ili ne idem? Idemo, evo ga. Until the end of time.
E, to je to. Miloše, ja sam te mutirao, morat ćeš da se odmutiraš, krenuo si da pevaš u toku pesme, pa rekao, ajde da te... ja sam se odmutirao sad. Jesi, jesi. super izgleda, ne znam, sad možda neki ljudi koji nas eto gledaju, pa kao, odakle sad metal muzika u hardcore punk emisiji, pa ajde da kažem da... Razbijanje tišine nije nam prvi put, a Razbijanje tišine je u stvari bila emisija, počela je kao emisija hardcore i trash metal muzike. Dakle, to je bila osnova, dakle, to su bile prve epizode. Kasnije se to razvilo u ovo što je sada. Eto, uglavnom, sa nama je gost Miloš. Otišli smo malo u tu metal stranu, dakle slušali smo band Father of Serpents, Snake Shifter Ti si snimao sve ovo? Da. I zmiju si snimao. Tako je. E pa, sa koje udaljenosti? Pa ne treba meni nikakva udaljenost, budući da se ja, da ja imam u kući ono dobar asortiman tih egzotičnih životinja. A ozbiljno? To nisam znao. Ajde, priča nam. Pa ništa, kako su deca došla na svet, naravno, tad smo živjeli u stanu i bilo je ono kuca maca, hoću kucu macu, nećeš kucu macu. Ja nisam pristalica toga, naravno, ne kažem da su drugačije mišljenja pogrešne, samo nisam pristalica toga da se psi i mačke drže u zatvorenom prostoru, pogotovo u stanu. To je Zoka, baš sinoć pričao, ili kad si mi rekao, juče, sinoć. Juče, pa bili smo na izložbi pasa, pa sam rekao, da. Baš isto to je. Pa, jednostavno nije dobro ni za čoveka, ni za životinju. Čovek je veoma ograničen, životinja je veoma ograničena i lično ne mislim da je to dobro rešenje. Onda je bila priča, pa dobro, hoćete nešto drugo probamo, ajmo ribice, okej, može ribice. E sad, mi smo ljudi koji ovako vole dosta da putuju i da nam se svašta dešava u toku dana, tako da... Ajde, pokušali smo, nađemo neko rešenje, postoji li neka životinja koja ne mora baš toliko mnogo da se često hrani. I eto, zmije, super, uzeli smo prvo jednu zmiju, onda je to malo preraslo u dve zmije, pa je to preraslo malo gijekone i kornjače, ovo ono, sve u svemu, eto, imamo onako, lepu zbirku. životinja. E, ovo tvoja zmija bio? ne, ovo nije moje, ovo je bio kukuruzni smuk od našeg drugara. Veoma nevjerna životinja, jedva smo je tamo na snimanju uspjeli da smirujemo za neke scene. Ovo je moje sono cooler i totalno. To je, ja imam dva loptasta pitona koji u principu u svom okruženju, onom pravom gde treba da žive, provode u jednoj rupi glodara i čekaju da glodar nađe i to je njihov ceo život. da, interesant. Tako da niti sam im napravio neku štetu, niti sam im ograničio kretanje. Znači, to im je što im je kao i u prirodi. Da, s tim što dobijaju na izvolite ono, pacove i miševe kad treba. Dobro. Ajmo sad na Hard Peak. Kada je mi to na prve epizode? Koliko Hard Peak postoji? 2018. godine, u maju mesecu, sad ne mogu tačno se setim koji je to maj bio u pitanju, čini mi se 20 i neki, ne znam. Toliko postoji. Pa u početku, evo, kao što sam i rekao, ja sam lansirajući emisiju bukvalno u hodu učio. To je ovako bilo prilično traljavo na početku i sad kad pogledam te prve epizode, malo mi je onako neugodno, ali to je što je to, tako mora da to je jednostavno neki proces koji se dešava. Šta god da u životu radiš, moraš da učiš. Si imao tremu kao i to, a? Ma kako ne, ja i dan danas imam trema, pa i ovo sad kao što smo trebali, kad smo trebali počnemo da pričamo, bilo je ono... Da. Ajde ti kuri budala, šta ti je? I da, sad je sve okej. Okay. Ali mislim i dan danas, evo ja kad stanem, sam sebe kad snimam, znači sam sam sa sobom, pošto ja ne radim kao što smo rekli malo pre uživo emisije, i sam sam sa sobom i ono kao uključim kameru, onda Da. Tako da, recimo, ako postoji materijal u emisiji koji traje, ne znam, 15 minuta, između pesama, naravno, iseckano onako, to je kod mene trajalo snimanje skoro sat vremena.
toliko otpadka imaju. Da, da, da. A koliko ih je do sada u stvari bilo epizoda? Stao sam, mislim, na 60. epizodi. Da, 60 epizoda sam do sada izbacio. Kažem, u januaru je bila posljednja, mislim ne posljednja, nego tamo. Koja je zadnja po redu objavljena. Imam naravno nameru da nastavim, ali su se neke stvari toliko malo onako razbucale. Dobro, sad se vadim, imaju moje lenjosti. Da nisam stigla da obavim to. Nemam ni studio, je tamo u zgradi gde sam živeo i gde sam, pošto smo imali stan na trećem spratu, ja to nisam mogao da snimam jer, naravno, deca, ono, ludnica u stanu non stop. Imao sam zajedničku prostoriju u zgradi i tamo sam napravio neki mini studio i odatle sam u stvari lansirao sve te epizode, tamo gde su oni crveni zidovi. Da, da. Što, ako, međutim, sad nemam trenutno svoj studio, pa imam nešto kao neku varijantu, priručnu, ali još to nije dovedeno u neko stanje da želim da to stavljam u epizodu. Mislim, u principu i ovako okruženje koje je sad oko mene nije loše, ali dobro. A bendovi ti se sami javljaju ili ti sam to pripremaš bukvalno celu epizodu, šta ti ono se javi u tom trenutku ili imaš neku listu noviteta pa onda izabereš? Ima jednog i drugog. Ja sam u stvari plan na početku bio da Hard Pick traje 10 epizoda. Aha. I da ja postavim tu da to bude neka kao mini arhiva bendova koji postoje ili koji su u tom trenutku ili nekom bližem trenutku postojali na našim tim prostorima u regionu. Međutim, kad sam ja ušao u tu priču, ja sam tek onda skapirao da tu ne da ima bendova za 10 epizoda, nego za 1010 epizoda. A pored toga se naravno još bendovi rađaju, gase, dolaze noviteti, la la la. Znači, to je bila u stvari ideja da to bude neka mini arhiva i da to bude dostupno svima kao što i jeste. Ali eto, na kraju se ispostavilo da je to bila epizoda, u stvari da je to bila emisija i još uvek je koja prati trenutna dešavanja. Ja. A si imao možda onih problema kao s autorskim pravima i to nekada? Znam da nema, mi nemamo takvih problema kada puštamo domaće bendove, ali opet ti nekada puštaš i, mislim uglavnom, puštaš i ove bendove sa metal scene koji su malo ozbiljniji što se toga tiče i... Pa ne znam kako ide oko toga. Imao sam dva puta problem. Jednostavno kada je emisija izbačena, YouTube je to uklonio zbog autorskih prava i naravno napišu ti oni tamo šta je problematično, koja je stavka problematična i onda se ja lepo čujem sa bendom, iako sam pre toga njima najavio šta će se desiti, ali oni očigledno nisu znali koje ugovore potpisuju i šta potpisuju, pa su rekli ma ajde samo teraj, sve je to okej. I na kraju se to desi da skinu epizodu, ali dobro, brzo to rešimo. Kako se rešava taj problem, pošto mi nismo do sada rešavali to? Ako kažu da je ukinuta epizoda, ja bukvalno isečem taj deo i postavim je bez te pesme. Kako si ti rešio? Dobro, vi ste u drugačijoj poziciji zato što radite live stream, pa da, onda da. Oni momentalno pogasaju. Onda još reši, da, jasno. Da, ali ja... Kad se to meni desi, ništa, ja komuniciram sa bendom oko kog je problem nastao i oni to jave svojim šta god da su promoterima i oni stave jednostavno na white list link emisije i to je to. Završi se problem. Emisija opet izađe u eter i to je to. Da, mi smo... Izvini, sad sam se setio da nisam odgovorio na ono pitanje da li se bendovi sami javljaju ili to. Nisu se sami javljali naravno u startu kad sam krenuo, međutim čak se i sećam prvog poziva jednog benda i rekao sebi, a evo ga počelo je. I da, javljaju se i bendovi i šalju mi svoje prvo materijale, mislim u digitalnom obliku i informacije i pitanja da li mogu da ih naravno. Eto, nažalost bilo i bendova koje sam morao da odbijem, koji nisu se uklapali u koncept emisije, bilo je to svačega. Verovatno ti bendovi šalju svima, pa šta zakačujem. Pa eto, možemo i ovom prilikom da pozovemo ljude, kogod ima band, neki materijal,
da, da šalje eto, tebi i ovaj, eto, naravno, naravno, da. Naravno, naravno, slobodno neka pogleda bilo koju epizodu, na kraju svake epizode ima uputstvo kako to da uradi, ili ne mora da gleda epizodu, mogu reći sad, znači najbolje putem Facebook stranice emisije Heartpeak, može i e-mail adrese emisije Heartpeak, ali dobro, sada je ne pišem ovde, sve ima u epizodama na YouTube-u, pa ono, lako ćemo. Da se vratim na autorska prava, kada smo radili intervju ovog Exita, prošlog, sa bendom Ignite, ja sam rekao da, da smo mi stvarno želi da predstavimo njihovu novu muziku svima ovde, preko emisije, i da smo odmah bili blokirani. I onda su nam oni rekli da, da su oni isto postavili na, na svoj privatni profil svoju pesmu i da su oni isto bili blokirani. Pa to je to, to, da. Je ono što sam malo pre rekao, zato što ljudi ne obraćaju pažnju kakve promotere uzimaju ove, da im rade posao i šta potpisuju i ne pročitaju ugovor i ne znam nije šta, a promoteri su onako malo čudna sorta i ima dobrih naravno, ne kažem, ali imaju onako problematičnih koji misle da će da, da ne znam koje bogatstvo da zgrnu na underground sceni. Da, da. Kada da očekujemo novu epizodu? To ni ja ne znam. Ne znaš? Aha, dobro, da. Ne znam, zato što se, eto, svašta se, ovaj, svašta radim i nevezano za, za ovo čime se bavim, što liči na Heartpeak, a ovaj, i, sa, i same te stvari koje treba da odradim, i video produkciju neku, i montažu, i još neke stvari nisam izbacio koje su davno trebale da, da vide svetlost dana. Tako da, evo, mislim, konkretno taj Belgrade Metal Fest koji se održao, možemo i da ga pomenemo ili... E, to sam sad htio da te pitam, da, baš, baš za to, da. E, pa dobro, da. Ove, pa, eto, Belgrade Metal Fest se održao 20. maja u Amerikani, Doma omladine. To je, u stvari, Belgrade Metal Fest je inicijalna ideja gospodina Igora Lončara, gitariste malo pre viđenog benda koji smo gledali spot. On je jedan ovako čovjek koji stvarno čega god se dohvati, hoće da gura, hoće da izgura, grize, baš, baš lepo sve radi. Inače se bavi čovjek i audio produkcijom, ima svoj studio, snima bendovima, albume, radi kao tonac na koncertima, nebitno, ajde sad da, da ne zalazimo u priču. I on je inicirao taj Belgrade Metal Fest i ideja je bila da to sve bude na, na dobrom, ono, dobro isproducirano kako na licu mesta tamo, tako i posle toga da, da postoji neki promo materijal, da se izbacuju snimci koncerta i da to naravno izgleda onako reprezentativno. Tako da, eto, on gura priču da taj Belgrade Metal Fest bude reprezentativni metal festival u regionu. Vidjet ćemo šta će se desiti, prvi je tek završen. A, meni je mnogo interesantno ovaj jedan snimak koji si postavio ovog benda Dawn of Creation iz Niša. To izgleda baš dobro, onako, ne znam sa koliko kamera, ali je onako baš lepo. Mislim, i super zvuči i super izgleda, stvarno. Da, mi smo, pa na samom koncertu smo baratali sa 5 kamera. Na tom Dawn of Creation je bilo nažalost 4, jedna mi je jedna mojom krivicom bila van funkcije, ni napajanje same kamere sam pogrešno stavio i nažalost nismo imali ovaj kadar bubnjara samog. Što se tiče audija, to je izvlačeno sa miksete ono, višekanalno i posle obrađivano u Igorovom studiju. Mislim na Igora koga sam malo pre pomenuo koji je inicijator Belgrade Metal Festa. Ništa tu nije presnimavano, dosnimavano, znači nema fejka, nema ništa, samo je to izbalansirano da se sve čuje kako treba da se čuje. Da. Ti radiš sada tu montažu ili video montaž? Da. Znači završen je Dawn of Creation, je završen koji je izbačen. Sledeći će da bude Exas, band koji... Dawn of Creation iz Niša, ali i ostali bendovi su svi bili beogradski i sledeći nastup će, koji će biti objavljen na kanalu emisije Heartpeak će biti Exas, njihov nastup, to je deo nastupa. Dobro. Pošto smo imali ideju da budu prve tri pesme od svakog benda.
Ajde, da, ne očekuju ljudi, da ne očekuju ljudi da će gledati ceo koncert, pa da ne dođu na sledeći. Da. Ti si za danas isto izabrao upravo taj band da, da slušamo u njihovom spotu Kindred Spirit. Tako je, fantastičan band koji je ljubitelj technical death metala, izuzetan band, mogu slobodno reći, ajde da ne preteram, ali možda najbolji band na našim, metal band na našim prostorima. Fantastična svirka, fantastično uživo, ideje odlične, da, apsolutno band bez ikakve zamerke. Da. Pa ja mislim da smo potkačili sve, Zoko, imaš još nešto da dodaš, ne znam, mislim da... A? Ne. Pa jeste baš po tebe pričao. Ja sam pomno slušao samo. A evo, ovaj, da. Vište, momci, ja još samo jednom da, dečaci, da vam čestitam ovaj, vaš jubilej, da dignem čašu i da vam poželim još gro godine. Pa hvala ti mnogo, Miloše. Pa vidjet ćemo se na nekim narednim koncertima, a mi ćemo u nastavku gledati upravo taj band koji si najavio, Exos, a nakon toga pričamo o nekim koncertima koji nas očekuju baš onako u bliskoj budućnosti. Miloše, hvala ti mnogo na druženju i vidimo se, eto. Hvala to. I vama, pozdrav vašem sjajnom auditorijumu i divno je što ljudima razvijate tako dobar istančan ukus. Hvala ti mnogo na lijepe reči. Ajde, čao, drži se, ajde. Ćao.
Eto. Malo smo predstavili neke domaće metal bendove u ovoj epizodi u kojoj slavimo 30 godina postojanja naše emisije. Hvala svima još jednom koji nam šaljete poruke ovde na ekranu, a i ovako dobijam preko ovih privatnih poruka, pa hvala vam stvarno svima i što gledate ovu epizodu i što nam čestitate, eto, rođendan. Bio je to Miloš, dakle pričali smo o Hard Peaku i čuli smo malo čime se on bavi, stvarno interesantno i mnogo je lepo vidjeti ga kako radi taj svoj posao kada je tu ispred bine i te fotografije koje izbacuje, snimke, stvarno kvalitetno radi i nije samo on tu, ima tu i brdo drugih ljudi, fotografa, pa eto, pozdrav i cijeloj toj ekipi koja se time bavi, eto. Uvek ono kao pričamo o bendovima, o organizatorima, a nikada skoro ne pominjemo, eto, fotografe i snimatelje. Tako da, eto, veliki pozdrav i za tu ekipu. Da. Pa ajmo sad da najavimo ovo što nas sutra očekuje za oko, a? Ajde. Ja? Ajde. Ajde, javi. Sutra, pa mislim, eto, od kad smo krenuli kao da organizujemo koncerte, nikada mislim da nismo organizovali ni jedan američki band. A to će se promeniti sutra. Eto, band dolazi iz Ohio, Cincinnati, Ohio, dakle Slut Bomb se zove band. Nastupit će, dakle, u Smederevu zajedno sa bandom iz Novog Sada First Flame. Milomir, vidim da gleda epizodu, tako da veliki pozdrav za njega i sutra se družimo u Smederevu, konačno. Dakle, Slut Bomb i First Flame, htio sam kažem First Bomb, Slut Bomb first i First Flame, 14. august, dakle sutra ponedjeljak od 21h uveče, ulaz donacija u Eto klubu. Nadam se da nećemo imati nekih problema sa policijom i da neće prekinuti koncert, da se neće ljudi žaliti iz okolnih zgrada. Idemo, dakle, organizujemo taj koncert pa ćemo videti, eto, nadam se da će biti sve okej. Band Slut Bomb je na toj nekoj evropskoj i britanskoj turneji. Pre jedno 4-5 dana su imali problema na toj turneji sa kombijem, otkazali su dva, čini mi se, koncerta ili tri, tako nešto. Uglavnom, uspeli su da poprave kombi i nastavili su, pa eto, očekujemo ih sutra u Smederevu, nadam se. Da, tako da, eto, dođite sutra, ulazi na donacije, pomozite nam, eto, da isplatimo sve te troškove, eto, da svi zajedno podelimo te troškove, da mnogo nas dvojica ne ide u minus. A kažem, ovo je naš hobi, mi volimo da radimo ovu emisiju, volimo da organizujemo koncerte, jer, eto, niko to drugi ne radi u našem gradu. Slut Bomb ćemo i gledati u ovom narednom bloku, dakle pogledat ćemo jedan njihov kratak spot za pesmu Over It. Ben izbacio album ove godine, ali eto, slušat ćemo ovu pesmu koja je izašla pa pre neku godinu, eto, neću da slažem, pre godinu dana, godinu i po, verovatno, tako nešto. Dakle, pesma Over It. 50 sekundi traje, ako i toliko, 50 i našto. Dobro. Nakon toga idemo do Češke, opet još jedan legendarni band, The Analogs. Ovu pesmu stavio sam i na listu, znaš, ono, Miloš, još pre 10 dana. Da se aha. Srećom te nisu pustili, nismo je pustili zato što je izašao spot pre 10 dana. Bilo samo audio, tako da eto, sad ćemo da vidimo i spot za pesmu Čarna gvijazda, prvi single sa albuma koji se očekuje negde krajem godine, dakle band The Analogs. To je to, dakle Slut Bomb, The Analogs, novo izdanje emisije Razbijanje tišine, ovo je 1247. epizoda u kojoj slavimo 30 godina postojanja naše emisije. Ostanite sa nama, nakon ovog bloka sledi kratak izveštaj sa Monte Paradiso festivala. Dakle, skoknut ćemo malo i do Pule
u ovoj epizodi. Ostanite sa nama. Governments crumble, but art rebuild. Czasie, czarna gaza nad twą głową. Życie poskładane z resztek tego, co ktoś wymiotował. Chory system edukacji wypluł ciebie na ulicę. Skazał na najgorszą pracę. Narkotyki. Czarna gwiazda na twą głową. Czarna gwiazda na twą głową. Chciałeś zmienić przeznaczenie. Próbowałeś wiele razy. Sam siebie oszukiwałeś. Nowe blizny i nienawiść. Żeby przetrwać trzeba walczyć. Każdy dzień to krew i przemoc. Aż przestałeś być człowiekiem. Bo współczucia w tobie nie ma. Uwierz mi, że szkoda. Szkoda twoich łez, twoje puste serce, to bezdomny pies, który głodny wyje w środku ciemnej nocy, szukając ratunku, szukając pomocy. Czarna gwiazda na twą głową. I'm not your robot. Czarna gwiazda na twą głową. Czarna gwiazda na twą głową. Dobro, i dalje smo tu, imamo još jedan blok. Ovom prošlom smo gledali Slut Bomb i The Analogs, kao što smo rekli, dakle, Slut Bomb sutra zajedno sa bandom First Flame u Smederevu.
Dakle, ponedjeljak od 9 časova uveče u etnoklubu, ulaz, donacija, pa dođite, eto, dođite i čisto podržite ovo što mi radimo. Eto, to je jedan od tih koncerta kao u nizu koji pravimo, a opet kao vezano za 30 godina postojanja ove emisije, dakle, onaj naredni tamo ponedjeljak, odnosno onaj drugi, 21. augusta također organizujemo još jedan koncert, dakle Mean Machine iz Barcelone nam dolazi i sviraju zajedno sa bendom Bone Shaker iz Beograda, dakle 21. august, ponedjeljak, čini mi se da je to od 8, smo stavili, od 20h, a ovo sutra je od 21. Da. Pa da, imamo još neki koncert da najemo. Pa, i krenuli smo... Veriš da ne znam, nisam ni pogledao danas da li ima nešto, ali nešto se ne sjećam da ima. Pa dobro, ništa, uglavnom pričaću o koncertu od prošlog vikenda. Da, prošlog vikenda sam bio u Puli po prvi put. Eto, Monte Paradiso, 31. po redu i eto. Nikada ranije nisam bio tamo i eto, bio sam samo jedno veče i eto, savjet svima vama, ako nekada budete išli na Monte Paradiso, da ne idete samo zbog jedne večeri, nego ono, da bukvalno spojite ceo festival, jer je stvarno mnogo naporno. Eto. Šta sam gledao te večeri? Pa bilo je šest bendova, da. Krenulo se sa bendom Just War, pa su onda tu bili Krah, pa Past Matters, Fang, Stalag 13 i Bull Brigade. I onako, baš je bilo interesantno veče, došao sam tamo na adresu, kupio kartu i jedva sam pronašao ulaz. Ušao sam bukvalno u objekat, ali nisam znao kako da dođem do dvorišta. Pa su mi onda rekli, moraš okolo da ideš, ulaz je tamo totalno sa druge strane. Na kraju se ispostavilo da nisam jedini tako zalutao, tako da mi je bilo lakše. Na samom ulazu, čim se uđe u taj objekat, kreću štandovi sa mrčom i bila je baš onako bogata ponuda. I bendova koji su svirali te večeri, ali i uopšteno, bilo je svega i svačega, moglo je svašta se rađa tamo na tim štandovima. Tako da je, super to bilo sve organizovano. Totalno na drugoj strani je bina i sve onako delovalo super. I jeste bilo te večeri stvarno sve super, bar i iako sam bio mnogo, mnogo umoran, večer pre toga sam ono, malo spavao, putovalo se ceo dan, ogromna gužva od Zagreba do skretanja, odnosno do račvanja puta Split Pula, to ne znam koliko ima tu kilometara, ali ogromna gužva, svi su išli ka Splitu i put se baš onako mnogo otego. Uglavnom, stigao sam na prvi band, dakle, kao što sam rekao, Just War, na samom početku, nikada ih ranije nisam slušao, band iz Češke, dobro su zvučili. Nakon toga, Krah, naravno, iz Beograda, super. Prvi put sam gledao Past Matters iz Hrvatske, za njih je, mogu ti kažem, možda bila i najbolja atmosfera. Krivo mi je samo što sam u toku njihovog koncerta išao do Šanka pa sam sa Aleksom, pa sam se tamo zaglavio i propustio sam bukvalno najbolji deo svirke i nisam snimio i tu bakljadu i sva ta skakanja koje sam posle video i koje sam gledao bukvalno sa Šanka dok sam čekao red, ali nisam bio tamo i eto, to mi je krivo što sam taj deo koncerta njihovog propustio. Bili su odlični. Fang, Amerikanci, nakon njih meni su onako bili baš dosadni i nekako su me razočarali, ne znam, eto, nije mi se to nešto svidjelo. Počelo je super, prve dve ili tri pesme super su zvučile, a onda totalno neki drugačiji stil, dakle, baš onako čuda neki band, ni njih rani nisam slušao. E, onda Stalag 13 kao ok, pogledat ću njih kao legendan i stari band. Legendarni, ajde, stari band. I
i baš su me oduvali. Dakle, to je ono, očekivao sam kao dobar koncert, ali ono je bilo fenomenalno. Dakle, svirili su svoje pesme, ali bilo je tu i, eto, dosta obrada. Ono, kažu da je bio super koncert i u Beogradu, ali eto, ja nisam bio u Puli, je bio fenomenalan, tako da Stalag 13, dakle, ono je stvarno bilo fenomenalno. Nakon njih veče su zatvorili Italijani Bull Brigade, startovao sam Stefana, basistu ovog sastava, koji nam je bio gost u nekoj od prethodnih epizoda, pre možda godinu nešto, ne znam kada beše. I razmenili onako par reči i ja da sam čekao da ih po prvi put gledam uživo i onda sam se nekako malo i razočarao. Ne znam zašto, možda zbog toga što sam bio umoran i što je već bilo ono pola dva ujutru, ali eto, jednostavno, kao bili su okej, okay, ali sam očekivao mnogo više neko od njih. Sa sobom su poveli neku ekipicu ljudi koji su bili ono, onako aktivni u prvim redovima. Jedan lik je malo bio iritantan jer je kao vukao ljude da ono, kabini, kao da ne bude prazan taj deo, pa je malo upirao, ali dobro, nije ispala nikva frka, ono kao. Posle toga, eto, to je to. Spavanje i ujutru natrag za Srbiju. Uglavnom, eto, mnogo mi je bilo drago što sam uspeo da stignem do festivala prvi put, dakle, na Monte Paradizu. Imao sam neki osjećaj bukvalno kao da sam u nekom koncertu ili u Smederevu ili u Beogradu ili u Novom Sadu. Toliko ljudi koje sam sretao na nekim drugim dešavanjima i baš je onako lep osjećaj videti sve te ljude totalno na nekom novom mestu, eto. Čuo sam se čak bio i sa Đoletom, znaš? Ali on nije zakačio Monte Paradizu, ali je bio u Puli bukvalno dan do početka, ja mislim, festivala. Tako mu je neko ispala ta organizacija oko Odlaska na more. I pustio mu poruku, ali nismo se videli, eto, to je to. Mi išli smo se vratno za jedan, dva dana, ne znam. Mi ćemo u nastavku ove emisije, odnosno na samom kraju, pogledati, eto, tri neka moja snimka od 5. augusta, dakle, s Pule, zbog toga, to je jedini razlog zašto prošle nedelje nismo radili epizodu, baš zbog toga što, eto, ja sam bio na putu. Gledat ćemo Stalag 13, slušat ćemo pesmu benda 7 Seconds, Young Till I Die, kažem, svirali su nekoliko obrada. Krah, Granica nema, jedna od meni omiljenih njihovih pesama, i onda Past Matters, hit, da. I onda Past Matters, Hardcore, mislim da je za Past Matters bila najbolja atmosfera tokom cele te večeri, ali i Stalag 13 je tu bio negde, dakle, ne zna se gde je bilo žešće, ali uglavnom to je highlight te večeri, dakle, ta dva koncerta, Stalag 13 i Past Matters. Sada je 19:20 i došli smo do kraja, Zoko, a? Imamo da se odjavljamo. Jesmo. Odjavljamo se. To je to. Završamo rođendansku emisiju. Rođendansku emisiju koja uopšte nije bila nikako specijalna. Da. Ništa. Ni tortu nismo. Ništa nije bilo specijalno, ali... da. Ali se dogodilo. To mi se dopada. A što kaže Čika Beli? Da. Eto, najvjerojatnije se družimo naredne nedelje. Za sada nemamo ništa u planu, nijedan koncert se neće desiti, pretpostavljam, naredne nedelje, negde u ovom terminu. Tako da bit ćemo slobodni da se ponovo družimo, da naredne spakujemo neku playlistu. Završnu investaciju dole u vratu četvrti. Tako da ćemo... Morate da zbrzamo nešto malo. Da, od 6 do 7 mislim. Pa da. Pa od prilike, zato što imamo dosta, baš imamo i svirku i svašta nešto. Ali imamo strip? Pa i strip, i Iliju, i svirku, sve naše. Tako da,
Bilo dobro da dođemo interesant. Dole da pobognemo ga. Da. Da ga ne ostavimo baš tamo. Da, da. Ali dobro, nešto skratit ćemo u svakom slučaju, ali vidimo se sledeće nedelje. Vidimo se sutra. E, da, dođite sutra obavezno. Dakle, još jedan da kažemo, eto, Slat Bomb i First Flame u Smederevu. Po prvi put, eto, organizujemo dakle, neki američki band kod nas. Nadam se da će biti sve okej. Okay. I da im se neće pokvariti kombi dok budu putovali. I da će ući u zemlju. E, to je u stvari... To je, da. Uvijek problem. Da, vidjet ćemo, da. Ljudi, hvala vam još jednom na svim ovim porukama ovde sa strane, još uvijek mi stoje i ove privatne koje su stizale u toku emisije. Hvala vam još jednom, pa eto, da radimo ovo još dugo i da organizujemo koncerte, svi zajedno, eto, to je to. I da se pojavi još neko novi koji će to da radi, možda umjesto nas. Narednih 30 godina. Da, da. Ćao ljudi, ajde, hvala vam još jednom na druženju, ajde, čujemo se i vidimo. Ćao.
Grazie.